čije su telije. Želim vam da stvarate lepe uspomene, želim vam puno lepih i srećnih trenutaka. Želim vam zdravlja, sreće i puno ljubavi. Želim vam da budete voljeni i da volite. Još jednom srećna nova godina i uživajte. Šta ste poželjeli da vam se ostvari u 2023. Ljudi, srećna nova godina! Poželio bih da se ostvari mir u državi. Koji što se nema si da bavi. Da dobijem staje, da dobijem zeta i sve najlepše svima. Samo da smo živi i zdravi i svima sve najlepše želim i sve najbolje svima i moje porodice su dobro svi. Hvala. Prvo zdravlje, sreća, ljubav, pa sve ostalo. Šta ste poželjeli da vam se ostvari ove godine? Još jedno unuč, ništa više, samo još imam unuka, vole bi unuk. Da ona slava! Građana Leskovca, srećna nova godina. Hvala najlepše, zdravlje i sreća da vas prati u novoj 2023. godini. Hvala i vama sve najbolje i hvala za sve što činite za nas, da budemo bezbedni i sigurni. Hvala. I vi i vaše ime. Evo, nešto malo od poklona i jedna torta da se zasladi. Srećna nova godina i vama. Srećna nova godina, sve najlepše. Sve najbolje. Hvala. Sve najbolje na ovoj godini. Kođe vam. Takođe, hvala lepo. Nema na čemu, ste dobro. Vi ste nadali se radoš. Pa još uvek smo budni, mi ne spavamo, vi slobodno možete da spavate. A to, to što kažu, mi da mirno spavamo, vi da radite. Da. U ime pripadnika Vojne pošte 44-45 Leskovac, hvala što ste nam uručili poklone, poželili sve najlepše u novoj godini, a od nas za gradonačelnika, za sve građane Leskovca, zdravlje i sreće da ih prati u novoj 2023. godini. U ime policijske uprave Leskovac i svih policijskih službenika želim našim građanima sreću novu godinu, predstojeći novogodišnji božićni praznik. Za sada stanje bezbednosti je stabilno, nemamo prijava krivičnih dela bilo kakvog oblika, takođe nemamo narušavanje javnog reda i mira. Što se tiče bezbednosti saobraćaja, nemamo prijava saobraćajnih nezgoda sa povređenim licima. Nadam se da će tako i ostati. Još jednom u ime svih policijskih službenika, našim građanima želim sreću novu godinu, srećne božićne novogodišnje praznike, puno zdravlja, sreće, sve najlepše. Dobro večer. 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 Dobro večer.
godina. Hvala, također. Sve najbolje. U ime značnika sve najbolje. Da se ova godina bude barem za 9.500 prošle godine. Ja sam vam da ću biti. Svaki godin jedna pomalo. Pa na pomalo, ali nadam se da. Hvala lepo. Sve najbolje svima, da ne krenemo redom. Pa dobro. Kako protiče ova noć, kažete nam? Radno, radno. Evo, kupio smo se sad ovdje i sad krećemo na radne zadatke. Pošto na trgu već ima neke proslava, moramo tamo i u centar grada da odemo da obiđemo sve te arke, ovo su kritične. I sve da počistimo ujutru, da čekaju građani u pristupnom stanju ulici. Porodičnom, profesionalnom planu. Kođe sve najbolje imam. Hvala mnogo, kako je protekla noć? Mirno, mirno. Nismo imali intervencije, mirno je bilo. Dobro. I također želim i vama da poželim sve najlepše od strane sektora zelene situacije, naših kolega koji trenutno rade u četvrtoj smeni i našim gledalcima koji su sada kraj malih ekrana. Srećna nova godina. U ime gradonačelnika i u svoje lično ime želim da vam čestitam novu 2023. godinu. I pošto sam ja bila preklađena proteklih dana, shvatila sam koliko je zdravlje najvažnije, tako da bih poželjela svima samo dobro zdravlje, jer bez toga sve je uzalud, a ukoliko to imamo, sve može da se postigne. I želim vam mali znak pažnje. Interesuje me kako je protekla noć, to je jedan je sat, ali do sada. Hvala. Da vam se zahvalim, dobrodošli. Hvala. Želim vam puno zdravlja, širok osmeh. Hvala. Mir u duši i sreću u životu. Hvala puno. Koleginica doktorka Julija će vam poželjeti istu dobrodošlicu. Da, dobrodošli i pre svega srećnu novu godinu. Želim u ime naše ekipe službe hitne pomoći koja je dežura za novu godinu. Naša služba je trenutno na terenu, na trgu. Imali smo dosta poziva sa javnih mesta. Dosta poziva od srčanih bolesnika, kardiopulmonalnih i od asmatičara, onkoloških pacijenata. Imali smo dosta saveta, tako da je naša nova godina bila dosta radna, tek je počela i tek ćemo imati posla do kraja smene. Nadam se da ćemo imati što manje pacijenata i, ja se i do nadam. Kraja večeri, a i u 2023. godinu. E, hvala i da se vidimo samo na lepšim mjestima. Tako je, hvala. Ja sam srećna što ste došli u ovolikom broju da zabeležite sve što se tiče nas. Ja i moj kolega, mlađi, napredni, zgodan, pametan, lep. Eto, on je mlada snaga koja je večeras u dežurnoj ekipi, računajući i babice, i instrumentarke i ostale, i ostalo osoblje. Svi smo ovako raspoložili da radimo. I eto, sad će doktor Vaučić da vam kaže, znači imali smo tri prve bebe u novoj godini 2023. Dobroveče svima, najpre bih pozdravio sve naše sugrađane, čestitao novu 2023. godinu i poželeo da ih prati najpre zdravlje, sreće, ljubav i blagostanje. Ono što mogu da kažem jeste da je Leskovac od večeras bogatiji za tri bebe. Prva beba koja je rođena, odnosno prva žena koja je porođena, jeste porođena hitnim carskim rezom. Radi se o trećerotki, blizanačka trudnoća, treća željena trudnoća. Ovaj put morala da se porodi carskim rezom zbog nepravilnog položaja
samih blizanca. Prvi je bio poprečno, drugi karlično i s obzirom da ne može da se završi prirodnim putem porođaja, morali smo da porođaj dovršimo urgentnim carskim rezom. Na svet su došle dve devojčice, žive i zdrave, teške oko 1800-1900 grama, dobre su ove devojke, dobra je mama. I eto tako, drugi porođaj koji je bilo, to je doktorka Dragana je završila. To je žena kod prvorotke, prenešena trudnoća, nije napredovao porođaj, pa smo ušli u salu i eto završili taj porođaj i dobili smo još jednu devojčicu. Devojčica 3470 grama, 50 dugačka, dobro se osjećaju majka i beba. Želim im sve najbolje u 2023. godini, kao i vama svima. Tako je. Evo, to je što se tiče nas. Nadamo se da će biti još porođaja. Prošle godine smo imali, ja moram da kažem, 1529 porođaja, ove godine smo završili sa 1536 porođaja, što znači da je više. U ime grada Leskovca i u svoje lično ime našeg gradonačelnika želim da vam pre svega čestitam ovu 2023. godinu, da bude što beričetnija, da imate više posla, ne sumnjam kako je počelo, i da dam dakle, vaučere za bebe koje su rođene. Grad Leskovac već tradicionalno radi na poboljšanju populacione politike i podstiče naše roditelje da imaju što više dece, tako da ćemo ih obradovati sa vaučerima u vrednosti od 30.000 dinara. Evo, za prve. Čuvam još nešto za nas. Mjesec je mlad, zvijezde su previsoko, mi više grad, na dugo, na široko. Još više medena, nego gol vatrena.